Na jednom od svojih najposećenijih nastupa, pevačica Nataša Bekvalac doživjela je trenutak koji je iznenadio i nju i sve prisutne u publici. Veče je bilo u znaku dobre energije, muzike i pozitivne atmosfere. Publika je pevala u glas, a Bekvalčeva kao i uvek davala maksimum na sceni. Ali onda, u jednom trenutku, iz mase se izdvojio mladić. Prišao je Bini, noseći u ruci raskošan buket cveća. Nataša ga je sa osmehom prihvatila, ne sluteći šta će uslediti. Sve je izgledalo kao simpatična gesta obožavaoca. Međutim, dok su reflektori i kamere i dalje bili uprti ka njoj, usledilo je iznenađenje. Mladić je podigao ruku, a u njoj prsten. Publika je zanemela. Da li je ovo trenutak koji niko nije očekivao? Nataša je reagovala brzo, ali i sa stilom. Nasmejala se, korak po korak se udaljila od ivice Bine i nastavila da peva, kao da se ništa nije dogodilo. Na društvenim mrežama ubrzo je podelila snimak ovog događaja, uz komentar koji je sve rekao, ali bez mnogo objašnjenja. Cveće da, prsten ne. Kratko, jasno i u njenom stilu. Da li je ovo samo simpatična scena sa nastupa ili nešto više, ostaje da nagađamo. Jedno je sigurno, Nataša zna kako da ostane dama i kada je iznenađenje potpuno neočekivano.